Dobar dan, dobrodošli na preskonferenciju fudbalskog kluba Spartak Ždrepčeva Krv. Tema je predstavljanje novih igrača koji su potpisali za Spartak, a to su Jug Stanojev, Ilija Babić i Boris Krstić. Njih će predstaviti sportski direktor Ljubiša Dunđerski. Dajemo reč sportskom direktoru Ljubiši Dunđerski. Dobar dan svima. Evo opet imam čast da predstavim tri nova pojačanja, tri nova igrača fudbalskog kluba Spartak Ždrepčeva Krv. Počet ću po starini. Jug Stanojev, rođen 1999. godine, igra na poziciji fullbacka, na poziciji krilnog napadača, doveden je ovde zbog svoje brzine i agresivnosti. Znači, sledeći Ilija Babić, rođen 2002. godište, malo mi je žao što kasni mesec dana od dolaska u Spartak, mi smo imali dogovor, pregovore da dođe što preko od nas iz Gata u Suboticu, ali eto, on je odlučio da ode u Voždovac. Neću da ulazim zašto u Voždovcu nije igrao, mislim da je to greška klubu kojem je proveo mesec dana, ali evo, na kraju smo uspjeli da se dogovorimo i sa njim i sa njegovim matičnim klubom, fudbalskom klubu Crvena zvezda, i zadovoljni smo što smo uspjeli da ga angažujemo kao pojačanje. Isto igra na poziciji ofanzivnog veznog i na sve tri pozicije u napadu. Treći je Boris Krstić, 2003. godište, dolazi na pozajmicu iz Slovačke Žiline na godinu dana. Igra sličan našem Krstiću koji je otišao u Haken, tako da smo brzo reagovali. Evo, zadovoljstvo je što smo uspeli njega dovedemo, da pojačamo ozbiljnu konkurenciju u fazi napada. Ja bih im poželio svima sreću, što bolje igre i da ih mimo iđu povrede, što znači zdravlja i samo zdravlja. Dobar dan svima. Ja bih želeo pre svega da se zahvalim upravi kluba i stručnom štabu na ukazanom poverenju. Hteo bih da se zahvalim i svim zaposlenim u klubu i mojim saigračima na jako lepoj dobrodošlici. Dobar dan svima. Da se zahvalim pre svega direktoru na ovakvom uvodu. Svi znamo ovde kakvi su nam ciljevi zadaci. Ja sam došao i nastavim da pratim šta se od mene traži, tako da saigrači su me primili zaista ljubazno, tako da mi je zadovoljstvo da sada što sam ovde. Dobar dan svima, da se zahvalim upravi Spartaka, svim saigračima što su me dočekali. Nadam se da ću dobrim igrama i borbom da vratim poverenje i da zajedno uspemo u zajedničkim ciljevima. Ti si najduže prisutan u Subotici, igrao si već nekoliko utakmica, imali smo priliku da te gledamo. Zaista je Spartak u tebi dobio pojačanje, ali se stiče utisak da još nisi dovoljno spreman. Da li se to promenio? Pa dobro, to je normalno, ja nisam prošao pripreme. Nešto sam malo bio povređen, nedelju dana, neko istignuće mišića, ali nije to ništa strašno. Treniram normalno sa ekipom i nadam se da ću konkurisati za sutrašnju utakmicu. Da li si sutra u konkurenciji protiv Napretka? Pa mislim da jesam, vidjet ćemo sad na treningu. Hvala. Pošto je prvenstvo u Jeku, koliko ste spremni? Verujem da jeste, dolazite iz jakih klubova, ali ipak, to vi recite. Pa što se tiče mene, ja sam prošao pripreme, prošao sam sve što se tiče moje prošle ekipe, tako da odradio samo par treninga na samo, ali sad sam se brzo priključio, adaptirao, tako da mislim da neće biti nikakvih problema. Također imam da kažem da sam uradio cijele pripreme sa prošlim klubom, tako da neće biti nikakvih problema što se tiče fizičke spreme, tako da je sve u redu. I naravno ono važno pitanje za navijače Spartaka, kako ste se igrački uklopili sa ostalim klubovima? Ja lično stvarno sam prezadovoljan dobrodošlicom koju su mi pružili saigrači, tako da ne vidim da će biti ikakav problem. Tu sam da dam sve od sebe, da im pomognem i da pobeđujemo iz utakmice u utakmicu. Ja sam saglasan takođe zajedno sa njim, jer smo došli generalno u nekom istom periodu, da prošli smo isti period zajedno, tako da takođe imam sve reči hvale za sve iz ekipe, za taj način kako smo primljeni. To je to. Hvala i sve. Hvala.